To je to, znači možda se beži, ali nemaš gde da pobigneš, uvek te dohvate, to ti je to. Da. Zanima nas kako da otkačimo smarače. Pa postoji više tehnika, gledajte ih između očiju, to su mene učio nekim kursevima. Ovo između ovde ovako, između tu. Tu. Tu, jeste, ovde. tu ih gledaš, jeste. Između i navodno posle 60 sekundi bi trebalo da se sklone. Da, navodno, nisam proverio. Da li čovek može u svakodnevnom životu da pusti nekoga da ga gnjavi i davi svojim glupostima, a ti zbog svoje uviđavnosti nećeš da mu skreneš pažnju? Skreni mu pažnju, čoveče, pomozi mu, a sebe spasi. Političari, evo, ne, porodica mi super, oni me vesele, prijatelji, rodbina me veseli, vidi ovo, Beograd me veseli sad kad sam došla ovdje. A kako izlaziš na kraj sa ljudima koji te smaraju? Ja, pa ignori blok, što se kaže.